Pa pre svega lepo je biti ponovo na turniru nakon velikog uspeha na Wimbledonu. Visok je nivo samopouzdanja, sigurno nanizao sam dosta pobjeda na sezoni na travi. S druge strane, opet ovo je na neki način novi početak jer je nova podloga, dosta je toplo ovde, dosta je velika vlaga i onda teško je kontrolisati loptu, drugačiji su potpuno uslovi nego od onih koji sam trenirao u Evropi, tako da potrebno nekoliko dana se naviknem. Nadam se da ću početi dobro, imam protivnika tamo iza, trenera Čunga koji me je pobedio ove godine u Australiji, on je izuzetno dobar igrač. Nisam slobodan prvo kolo, tako je to neka novina i morat ću da odigram potencijalno dodatni meč u singlu, igraću i dubl sutra, tako da se nadam da ću igrati dosta meča ove nedelje, to znači da ide dobro. Ambicije su uvek velike, to ne mogu da sakrijem, definitivno imam veliko očekivanje od sebe uvek kada igram velike turnire, a s druge strane opet se trudim da nekako iz iskustva pristupim ovom turniru kao i svakom drugom, da idem dan po dan, korak po korak i da vidim dokle će me dovesti. Još jedno pitanje, u nastavku sezone imaš preko 8000 bodova koje ne braniš. Da li može da se kaže da je prvo mesto nešto što sada gledaš kao cilj do kraja sezone? Pa prvo mesto je uvek cilj, da li je do kraja sezone, ne znam, nisam baš siguran. Potajno se nadam da je to mogućnost, ne zavisi samo od mene, zavisi naravno i od drugih igrača i kako oni budu igrali do kraja sezone. Naravno, činjenica da ne branim ništa do kraja sezone je ohrabrujuće definitivno i olakšanje na neki način, rasterećeniji mogu da uđem u taj nastavak sezone. US Open je definitivno glavni cilj u ovih meseci i po dana, tako da mislim Toronto i Cincinnati definitivno su bitni turniri, ja želim naravno da doguram što dalje, ali nekako i US Open, sve je to priprema, da kažem, za ono što nas očekuje u Njujorku. Hvala ti najlepše.